I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Impossible Gaming i danas počinjemo novi serijal, a to je Minecraft preživljavanje samostalno, znači znam da sam počeo ono preživljavanje sa Marem Z, ali to preživljavanje nešto se sjebao taj svet pa nećemo nastaviti, možda ćemo nastaviti na drugom, ali možda i ne, tako da sam ja odlučio da počnem novi serijal, to je preživljavanje samostalno, samo ja da snimam. Kao što vidite, nova tekstura, to je tekstura od Huaklija. Znači neću vam link stavljati u description, ali imate, samo uđite na njegov kanal i u jednom klipu je, čini mi se, ostavio u deskripciji. Brate, ovo prasa vam veže u deskripciji. A prvo ćemo pokupiti malo drveta. Prvu noć ili ćemo u planinu ići unutra, ili ćemo, mislim, kako da kažem, da prokopamo, ili ćemo se u zemlju ukopati, vidjet ćemo šta budemo našli, a meni je bolje u planinu, ali ćemo prvo da vidimo šta imamo ovdje, kako da kažem, od ponuđenog. Čekajte još malo drveta da skupimo, treba će nam. Kao što vidite, dosta krava imamo, što je dobro, i svinja, zato što nećemo imati, kako vidim, nećemo imati puno problema sa hranom. Sad kad imam neku sekiru, možda sam trebao i sa bonus kovčegom da počnem ovo preživljavanje, ali dobro. Znači, ovaj svet se zove snimanje, snimanje 1, pošto sam bio već napravio snimanje, pa nešto mi se isto sjebao taj svet, pa sam put odlučio da napravim drugi koji će se zvati snimanje 1, da bi mogao da raspoznam ta dva. Mislim, nije mi se sjebao taj svet, nego sam nešto, snimio sam bio jednu epizodu, pa onda nisam zaboravio da uključim mikrofon, ali mi je bilo glupo, pa onda sam na drugom počeo. Beži nam ova krava dosta. Znači, kao što vjerojatno i znate, izašla je još nova verzija Minecrafta, 1.8.1. Znači, ne znam kad je tačno izašla, skoro je. Sad ćemo da vidimo, čini mi se da nema nikakva planina, pa ću ja, da ne bi posle pala noć, ukopat ću se ja odmah u zemlju. Samo se nadam da mi neka krava neće ovdje, tako da kažem, noć. Samo onda ovo ću da zaklopim sa strane, čisto da mi ne bi krave ulazile, ili svinje, ili što već bude. Ok, još samo i ovdje, tako da uradim. I ja mislim da mi više širina nije potrebna. O bože, vidi da sam stavio tamo čak zemlju. Znači, sviđa mi se ovo područje, samo mi se ne sviđa to što ne vidim jednu plažu na vidiku i bit će malo će biti zeznuto za pesak i za staklo, da budemo pravili kućicu, ali dobro, do sad naći ćemo valjda neku plažu. Ok, sad ćemo ovdje se ukopati, malo proširiti. Znači, sad sam počeo da snimam bandicamom, ali nemojte misliti sad, ako sad da snimam bandicamom, da će biti samo klipovi 10 minuta, zato što sam krekovao bandicam, tako da ću sad moći da snimam i više od 10 minuta, i ja mislim da, u stvari možda i hoće, ali ne znam se tačno, ali mislim da mi više neće stajati ono kao gore na vrhu bandicam.com, ja mislim da mi neće stajati i možda i hoće, ali nema veze, važno mi je samo da mogu da snimam više od 10 minuta, to mi je najvažnije. Evo, sad ćemo vidjeti ovdje, onda ćemo napraviti crafting table. Ok. Sad, ja sam baš onako zaboravio sam kako se pravi drveni ugalj. Znači, ne znam baš tačno, nemam ni kram, sad ću odmah da napravim kram pa da malo iskopam kamera. Čini mi se da se drveni ugalj pravi, znači,
Ne znam tačno, zaboravio sam, nisam ga odavno pravio, ali mislim da se pravi kad se već ispeče drvo, ne znam, nisam siguran. Probat ću. Ali ja mislim da se pravi kad se ispeče obično drvo, ne ono daske, nego obično drvo. Ja mislim da se tako pravi, nisam baš siguran. Ovako ću malo produbiti kuću. Dobro, prvi smo level, dobro, možda ako budemo našli uglja odmah nećemo ni morati da pravimo, nećemo možda morati mi da pravimo, nećemo morati da pravimo drveni. Ok, ja ću dobiti malo drveta, jer mislim da treba da ispečem obično drvo da bi napravio, ili ne znam, probat ću stvari običnim, da ću vidjeti. Nisam siguran baš, znači nisam neki pro u Minecraftu, ovako nisam odavno, u stvari igrao sam, nego htjela sam da kažem nisam, nema ostalo da visi, to je dosta. Nisam odavno pravio drveni ugalj, tako da se ne sjećam baš najbolje kako se pravi. Nadam se da si dobro ovo što sam rekao. Sad ćemo vidjeti prvo da napraviš quest. Cobblestone. Da malo mi je ostalo za kramp. Škole će biti odmah pored. Ok. Sad ćemo da vidimo. Svjetluca mi kuće. Sad ćemo da vidimo šta će dobijemo od ovoga. Dobre! Znao sam, znači, da ću nešto dobiti. Odlično. Da, sad ćemo da napravim odmah. Pošto imam dosta drveta. Htjela sam da napravim. U stvari, neću ja to puno tako nešto raditi, budući sad ovako i od sve i svi što može napravit ću. Ne može baš puno, nismo loše što nismo još našli nijednu ovcu. To je jako loše, zato što su nam ovce neophodne i ako ih ne budemo našli, teško ćemo moći dalje da igramo preživljavanje ovo. Da, samo treba, čini mi se ovo da zaklopim. Tako da. Ali onda je nezgodno to kako ću izaći. Stavim da vidim. Čekaj, morat ću ovako. Malo sam se preračunao, kako da kažem. Ovdje mi ostane ta praznina tu, ne znam kako ću da to da zaklopim. Ovako ne mogu jer se penjam na viši stepen. Jedini način, tako ću da uradim. Imam samo 3. Pa da. Točevi. Odlično. Dobro. Jedini način možda to i znam kako što znam što ću uradim. Znači, setio sam se gdje mi je kamen, nisam napravio kramp kamen, nisam, ne veze. Sad mi treba sekira da bi brže mogao da posečem ovo jer će uskoro noć. Ali mi nemamo karevet, što je jako loše. Evo ga. Jedino ovako uradim. Ovako. Ne. Da, ovo je dobro. Sad je dobro.
Sad imam i osvjetljenje i sve, ali je loše to što ja sad nemam krevet i ne mogu se da spavam i moram ovako da provedem noć. A ne znam ni koliko minuta snimam, pošto nisam stavio da mi se ono prikazuje, nemam pojma koliko minuta snimam. Ne znam, po nekim mojim proračunima. Ovdje mogu, da tamo da pečem meso. Po nekim mojim proračunima snimam nekih 7-8 minuta, nisam siguran. Čini mi se da dan u Minecraftu traje valjda 10 minuta i noć, tako nešto, nisam ja siguran baš, ne mogu da garantujem, ali tako je nešto, mislim da je takav neki broj. Ovo meso se peče, odlično. Dobro, imam i ovo meso. Sad je već mrkva noć. Ja mogu napraviti nešto drugo, ne mogu. Sljedeća epizoda će najvjerojatnije biti Hunger Games, znači vjerovatno, ne sigurno. Ja mislim da ću snimati Hunger, znači dugo nismo snimili i eto nam prilike taman da snimimo malo Hunger Gamesa, znači počeo sam malo češće sam igrao Hunger Games u posljednjoj, to jest juče sam igrao, znači kao sam rekao, počeo sam malo više da igram Hunger Games, juče sam igrao 4-5 partija i u svim partijama sam bio drugi, znači ono to nije loše, tako da sam odlučio da snimim i najvjerojatnije će sljedeći klip biti Hunger Games, zato što sam onako malo, dosta sam se popravio od odnosu na prvu epizodu. U prvu epizodu smo, ja mislim, čini mi se ušli prvih 7 ili 6, a u sljedećoj epizodi ćemo probati da bar uđemo među prva 3 ili 4. To će biti ekstra, ako to uspemo, jer ja obožavam da igram Hunger Games, to mi je jedna od omiljenih igara u Minecraftu. Znači to, Bridges i onaj Turn War, ono kada pravite sa vunom, ono pa se gađate strelama i to ćemo vjerojatno igrati. Igrat ćemo i Runner i to je isto dobra mini igra, to je ono, znate, kada vam se ruši tlo pod nogama pa vi trčite, to je isto ekstra, znači ima dosta ekstra tih mini igara koje nismo još igrali. Znači do sad smo igrali samo Bridges od mini igara i Hunger Games, ali dobro, ja Hunger Games ono baš ne računam kao mini igre, ali dobro, možemo da kažem ajde Hunger Games. A snimat ćemo, znači ovaj 20. klip na mom kanalu, znači 20. klip, ali ja sam pre nego što sam sad aktivno počeo da snimam, pre jedno ako već znate 10-ak dana, ja sam imao već jedno, u stvari ne pre 10 dana, malo više već aktivno snimam i tad sam pre toga sam imao jedno 10 klipova čini mi se i sad sam snimio još 10, znači to je, u stvari imao sam više klipova i sad smo snimili još i ovo čini mi se 20, ali tako nešto, ja mislim da je 20 tačno. I sad ćemo pričati o nekoj temi, znači sad već imam, to jest ne već, nego imam 8 subscribera, to je dobro, znači zato što sam predno, ne znam tačno koliko sam snimio onaj klip sa ono zamku, čini mi se da je to bilo pre nekih 4-5 dana, ja sam imao 6 subscribera ili 7, a sad imam 8 ili 9, tako nešto. I to je dobro, znači da nam rastu subovi, ali još nije to baš neki broj da kažem ekstra, ali nije to ni loše toliko. Ono, rastu umereno. Znači kao što sam rekao sa Mare MZ, ono preživljavanje, ne znam da li ću nastaviti na nekom drugom svetu da snimamo, jer nam je onaj svet propao, znači, a baš smo lepo počeli, znači imali smo već i farmu ovaca, ja mislim ovaca ili da ovaca i svega i baš je bilo ekstra i onda se nešto desilo i onda se taj svet nešto izbrisao, ne znam ja šta mu je bilo
i sad neće biti više na tom svetu. Možda bude na drugom, ali kažem, opet neće biti na tom istom. Znači, u sljedećoj epizodi preživljavanja nam pojma što ćemo raditi. Možda ćemo početi da gradimo kuću, možda ćemo ići u mine, vidjet ćemo. Sad čekam da bude dan jer ne volim da idem noću napolje, jer ne ono zbog zombija, mislim i zbog zombija, a i zato što nekako noću ne vidim ništa i ne mogu lepo da istražujem i da radim šta hoću. A i ako ima zombi onda mi smetaju tome, tako da čekamo dan i najvjerojatnije moramo ići po, ne najvjerojatnije nego moramo ići po ovce. I da, to nam je sad prioritet, ovce. Daj Bože samo da uspemo da nađemo 3 ovce i da napravimo krevet i onda više nećemo morati da brinemo za noć, kako ćemo da provedemo. Znači, ne znam koliko će biti epizoda ovog serijala. Na ovom svetu ne znam da će biti, ne znam, ja planiram, ali ne znam ako nešto iskrsne, ali planiram da na ovom svetu bude bar 50 epizoda, zato što volim da igram Minecraft preživljavanje. U stvari sad sam počeo skoro da volim, jer pre ono mi je to bilo bez veze, nisam volio, više sam volio na serveru da igram. Mislim, volim i sad na serveru, to je ekstra, ali sad sam zavolio i preživljavanje da igram. Tako da ćemo imati u ovom serijalu, ako se ne desi ništa vanredno i ako ništa ne iskrsne, imat ćemo jedno, pa ne znam, ajmo malo prošljeno, nekih možda 50 epizoda, to će biti ekstra. Ako budemo uspjeli da ostvarimo taj broj, jer je to ekstra broj. I nije baš svaki serijal, ovo će biti mjesto za krevet. U stvari napravit ću više sobica ovako, zato što ne znam, nije baš da svaki kanal može toliko epizoda napraviti jednog serijala, to je ekstra. I sad sam malo više počeo da pričam ekstra, ali dobro. Sad ću da krenem da pravim dok je noć, malo da vam ne bude dosadno, mislim već ste se vjerojatno smorili zato što sam pričao samo dosta vremena. Hoće li jutro skoro, valjda će. Sad ćemo malo da pravimo ovako sobicu ovdje. Sobicu. I tu ćemo raditi, ne znam, tu ćemo možda staviti krevet, to će možda biti spavaća soba. Znači najvjerojatnije ćemo, dok ne napravimo kuću, napraviti sobe. I tamo u sobi, ova ovdje stari prostorija, to je najveća, tu će biti ovo sve što nam je potrebno. A u ovim ostalim prostorijama će biti različno šta, ovdje će biti krevet, spavaća soba tako da kažem. Znači to je dobro. I stavit ćemo još ovdje još 2 bakice. I vidite, u stvari ova prostorija je čak možda i veća, ne čak možda veća nego ova. Mislim, ova je viša, ali zato ova mnogo duža. Iste su širine, ali ova mnogo duža. Ali dobro. Znači tu će staviti krevet. Vidim koliko nam drveta. 13. Što sam htio sad da napravim, zaboravio sam. Htio sam nešto da napravim, nije bitno. Sad će jutro ljudi još malo, ali ne znam, čini mi se da već snimam jedno 13-14 minuta, nisam siguran. U stvari ne snimam baš možda toliko, ali ne znam, možda 11 minuta, tako 10. Tako da ćemo sad najvjerojatnije završiti klip. Znači ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Subscribe-ite, lajkujte, šerite, komentarišite. Znači ovo je na početku bilo, čini mi se, sad ne znam tačno koliko snimam. Ja mislim da snimam oko 10 minuta, preko 10 minuta ja mislim da snimam. I to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Do tada, ćao!